želim da izrazim sreću, zadovoljstvo, pun sam neke snage, energije i dobro je što sam danas došao u Vranje. Svaka vam čast što ste ovo uradili. Ovo treba da živi decenijama i decenijama. Vi ste domaćini 11. olimpijskih igara, a ovo što ste videli i snimili, upamtite i budite 10 puta bolji. Vi imate poverenje u nas, je tako? Tako da ne, da nema poverenja, da nema uslova. Sve ste, već sad imate uslova za organizaciju za 4 godine, kada vam sleduje ovakav događaj, mislim da, ćete, da imate još, još bolje pripremljene sportske objekte koji su potrebni za ovakvu veliku manifestaciju. U najkraćem, kako ste ocenili ovogodišnji igru? Izuzetno visoka ocena za organizaciju, za suorganizatore, za Vojsku Republike Srbije koja nam je strašno puno pomogla u smeštaju ispred dece. Hvala vam lepo još jednom i vidjet ćemo se do 2020.